Pozdrav društvo, dobrodošli u novu epizodu podcasta Gasiranje. Ja sam Marko Matović, DJ Šuki, a danas gasiramo sa čovekom koji je simbol rada, discipline i poštovanja u Čačku, Gagom. Ćao. Gago, dobrodošao u Gasiranje. Hvala na pozivu. Ti si vođa tima, čovek od reči, neko koji za sebe ima priču vrednu poštovanja. Idemo jako, Gasiranje kreće sada. Gago, još jednom dobrodošao u Gasiranje. Kako si, brate? Poštovanje, dobro je. Radno, borbeno. Ima li posle? Pa ko hoće da radi, ima posle. Dobro, lepo si rekao to. Kako bi se, Gago, predstavio ljudima koji te prvi put slušaju, ko si zapravo ti? Pa ovako, duga je priča, ali ja ću malo skratiti. Ja sam Radosavljević Gradimir, poznati kao Gago. Inače sam već godinu dana koordinator za romska pitanja i predstavnik manjina za Moravički region. Ja sam neko koji je porastao na ulici, već 30 godina sam na našoj čačanskoj kaldrmi. Moji roditelji su trgovci tu iz Čačka koji su prodavali farmerice, uvozili i prodavali. Sad kad je to prestao uvoz, oni su počeli da rade sa Novim Pazarom i tako da sam dete iz trgovačke porodice. A ja sam jedan, pre svega, roditelj troje dece i neko koji se bori za svoja prava i nekome kome je stalo do svojih Roma i neko koji je u ovom gradu za vreme korone počeo da radi neke humane stvari kad niko nije ni pomislio da izađe na ulicu. Ja sam sakupio svoju braću i drugare, komšije i nemamo u Čačku, iskreno, ja ponavljam to po 1000. put, gde god da gostujem, ja uvek kažem da mi u Čačku stvarno nemamo diskriminaciju. Jer ja sam kršten od srpske ruke i krstio sam srpsku decu i kumstva imam od strane mojih sugrađana Srba i porastao sam tu na ulici. Sada se bavim nekom građevinom, a usput i radim kao romski koordinator u lokalnoj samoupravi. A Gago, sam si rekao, odrastao si u Čačku. Kako pamtiš detinjstvo i prve korake u životu? Pa pamtim detinjstvo, moji da kažem opet da se setim roditelja, nažalost mi otac nije živ, ali neko ko je porastao na pijaci, neko koji su bili možda najimućniji Romi ovoga grada, radilo se ta trgovina, ali pamtim dosta i mojoj generaciji je ostalo zabeleženo to bombardovanje. Gde kada smo sve imali, te 99. i to proleće na leto nismo imali ništa. Nama se život okrenuo i meni i mojoj generaciji malo starijima, malo mlađima, jer smo zapamtili to da ništa ne možemo parama, da ništa ne možemo tom trgovinom, da imamo i besna kola, ali ne možemo ništa. Nemoćan si, da. Ne možemo ništa, ni mi, niti neko koji je iznad nas, ni vlast. Tako da pamtim tako to bombardovanje, to pamtim da nam je onako u glavi sećanja i što se kaže ponovilo se. Eto, to pamtim. A inače ovako je ta moja generacija, do moje generacije je bila družba, služba, druženja, putovanja, 1. maj, bilo je sve. Sve ovo mlađi nemaju to što smo mi imali i nemaju to druženje i nemaju to poštovanje. I ranije kad nam dođu stari, da li komšija, da li rodbina, da li neki deda, baka, mi ustanemo iz poštovanja, odemo sa decom i nemamo pravo, sednemo za sto. Sada, na primjer, nažalost je istina da deca vode u kući glavnu reč. Da sad je sve ta tehnologija bez koje se stvarno ne može. Ni ja ni ti ne možemo bez mobilnog telefona, ali jednostavno je tako da sada deci se daje mnogo pažnja, deca su razmažena, ja prvo svoju kažem za svoju, pa onda i za drugu. Ali ja malo držim tog starog kova, kako su nas isto vaspitali roditelji, da budemo onako malo, da imamo poštovanja, da imamo reda, da imamo neke discipline i za školu, i za život, i za potrošnju, naravno, što danas bez para se ne može, što je normalno. Pa eto, to je neki uvod bio u sljedeće pitanje. Nešto si rekao. Šta misliš, Gago, šta te je najviše oblikovalo kao osobu? Sad si pomenuo, možda je to poštovanje. Neko prema starijima i to. Šta te je najviše oblikovalo da postaneš neka legenda u gradu sad i tako? I poštovan i cenjen. Pa vidi, brate, ja tebe poznajem barem 20 godina i tamo gdje sam ja dolazio, gdje si ti iz tog kraja, imam dosta rodbine i gdje smo porasli zajedno, malo si stariji od mene, ali smo se znali i znamo se, Bogu hvala, do danas. Ostavilo je traga to dok sva moja generacija
je odlazila u školu, ja kada imam neki onako malo pompezni vašer, jer smo se bavili tom trgovinom, ja učiteljice, mogu li na vašer, kaže kako, naravno da, ti pomažeš svojim roditeljima. I ja sam uvijek bio od malena, nikad nisam čekao od roditelje, evo majka mi je živa, što se kaže, možete i da pitate. Uvijek sam od malih nogu, ja u ranac, pa ponesem nešto u školu, tipa za Novu godinu, prodaju se petardi, ja ponesem, ta 2 dana pred Novu godinu ostavim kući svenske, dođu osmaci stariji od mene, ja 3., 4., 5. razred, Gago ima, ja dođem kući pun para. U to vrijeme su bile marke, ja donesem kući 200-300 maraka, to je bilo wow. Da, dok su moji drugari dinar nosili u školu. Ja sam uvijek gledao nešto da se obrće i uvijek sam imao idola kao roditelja, da i strica jednog čuvenog, to sa Kaldrme, mog strica kojeg moram da pomenem, Miroslav, poznati kao Papara, imali smo turističku agenciju, autobus, gospodina. Trgovina, on je uvijek bio, on je bojem grada, kako se zove, gdje je uvijek imao ljudi oko sebe, da se popije, da se pojedi. Kaže, sve problemi i sva veselja i sve poslove se rešavaju u kafani, gdje sam ja to i tu neku školu i naučio, tako da ne možemo razgovaramo poslu na ulici, tako je ova emisija, ne može na ulici se vodi, nego moramo negdje da sednemo pristojno. I tako da sam uvijek bio borben, ovan sam u horoskopu i uvijek volim da nešto prednjačim i da radim i da stvaram. I kažem samo jedan primjer u školi, dok su moji drugari nosili pred Novu godinu sveske i knjige, ja sam nosio to nešto da prodam, ili ako imam neki dobar džins, oni dođu kući, pa kad je matura, oni dođu kod nas, obuču se i uvijek sam tako nešto smišljao da mogu da zaradim, da ne zavisim od nikoga. A kada si prvi put osjetio da želiš da budeš svoj gazda i da okupiš svoju ekipu ljudi? Pa vidi ovako, 2014. godine u Čačku su bile velike poplave. Velike poplave gdje sam ja bio predsjednik udruženja i opet moram da pomenem ljudi bez kojih se ovaj grad, Dragan Mitrović Amigo, ja sam bio kod njega, legenda grada, Rom koji je ostavio autoriteta ovdje i bojem jednostavno je bio, nažalost je preminuo, ali ja sam bio predsjednik kod njega u kako se zove tom romskom udruženju, gdje sam okupio tada mlade i otišao sam sa mojom tom, da kažem, nekom ekipom na borac, da punimo džakove sa peskom, da tako nešto. Uvidjelo je tu, tadašnji gradonačelnik je video da mi radimo, da stvaramo, gdje smo tada bili u nekim novinama, kaže, Romi Čačka su pomogli poplavama, svašta nešto je bilo, gdje sam ja bio ponosan. Video sam da mi to ide od ruke, video sam da imam kod braća autoriteta, nekako sam možda i među starijima, nisam baš najstariji, ali eto, na takav način sam gledao da budem svoj gazda. Otac mi je tada preminuo od 2014. godine, onda smo se ja i brat oddelili, on svoju porodicu, svoju decu, ja svoju, gdje je to i normalno, danas je 21. vek, gdje svako voli da ima svoj život i da kroji ga kako on hoće. Tako da eto, tada imao sam 23-4 godine, od tada sam nekako, moram sam, nema nazad, moram napred, izgubio sam roditelja i na takav način sam eto stigao i ovdje dokle jesam. Pa lepo, a kako je izgledao tvoj početak u poslovima građevine i prevoza? Kako je došlo do toga? Da? Pa evo opet kažem, korona je tu napravila neki prekret gdje smo mi za vrijeme korone htjeli da radimo srcem. Znači tu, opet kažem, imali smo novca, imali smo svega, ali kao što znaš, vreme je stalo. Ne možemo posle 6 napolje, ne možemo da odemo da posjetimo nekoga u bolnici, ne mogu negdje da odem gdje sam mogao i jednostavno se sve preokrenulo. Ta korona je nama dala oskočnu dasku da mi posvetili smo se našim Čačanima gdje smo volontirali, gdje je i gradonačelnik i ljudi iz opštine čuli za nas i mi smo se priključili volonterskoj ekipi mesna zajednica Park, da tu volontiramo, radimo na poziv, dao sam svoje vozilo i na takav način i Romima i neromima pomažemo i dostavljamo hranu, lekove, piće, šta je već potrebno. Svi ti Čačani, kada je prošla korona, bila je udarna vest na RTS-u i kažu, a da, to je taj Gago. Čekaj Gago, ja te znam s pijaca, kako sad ovo? Ja kažem,
Pa ni prsti nisu isti, sve se mijenja u životu. Moramo nekad da budemo, Fleksibilni. nekad je gore, nekad smo dole, ali ja uvijek trudim se da budem nekako u sredini. Nekako mi je sredina onako simpatična i dobra i nekako tu plivam. Ne volim mnogo da budem ni gore ni dole, ali kažem da svi ti Čačani koji smo za vreme korone im pomagali, oni su nas zvali i moja komšinica jedna koja je skoro preminula, dala nama oskoču dasku gde nas je zvala da bacimo neko đubre njenoj drugarici i žena izvadi 1000-2, kaže kako ovo ste zaslužili. Mi kažemo ne, mi radimo, ne, korona je prošla, vi ste završili to volontiranje, sad je red da vi zarađujete. Gdje ja kažem braći, oni kažu ma ne, kakvi mi se vraćamo na pijac, mi moramo vašer, mi moramo ovdje, ja se vraćam na posao. Bogu hvala, samo ja moram se prekrstim, vernik sam. Nama je to dalo da smo mi ušli, svaka zgrada koja se, Bogu hvala, gradi u Čačku, mi radimo. Ali smo u početku radili i malo majstorske poslove, gdje sada ne radimo to. Vidjeli smo da smo neki put omašili ili nismo nešto dobro uradili. To nije do mene, nego se desi da onaj negdje zakoči i onda se to desi da je problem. Ne dolazimo do toga da i ne možemo da naplatimo. Sada radimo selidbe i sve fizičke poslove. Znači čišćenje podruma, odvozenje kabastog otpada. I gdje sad, Bogu hvala, zarađujemo fino, pristojno, da ja imam ekipu od 5 pa do 15 ljudi. I mogu ponosno da kažem, ta deca me prate 6 godina, imaju dosta njih koji smo i oženili i gdje su stekli svoje porodice, gdje imaju sad svoja vozila, gdje rade, bore se. Članovi su mog udruženja, baš to koje sam i osnovao, Gypsy Team. Nisam hteo, zato što ima dosta Roma, ovih putem ih pozdravlja, ja to volim da kažem Cigana. Ja volim da kažem, ja sam Gago Cigajević Čačka i to mi je nešto puno srce. Ne volim da kažem Rom, ali sada kada radim u lokalnoj samoupravi, neću da kažem, vidi onaj predstavnik, kaže on koristi neke vulgarne reči pa da me bacaju na YouTube gdje smo mi malo i popularni po tome. I baš taj YouTube ja hoću da pokažem i dokažem da ima i pametnih i školovanih, da nemamo samo smešne video, nego da imamo i profesore, i doktore, i fudbalere, i lekare, i buduće intelektualce. Tako je. Da pokažemo da mi Romi, uvek smo uz naše prijatelje i braću, da kažem, Srbe i da jedino sad bez uvrede smo mi ostali uz vas i mi vas najviše i volimo. Svi vas mrze, ali mi vas volimo, bez zamerke. A koliko je teško organizovati tim ljudi za teške te poslove? Koliko je teško za ih okupiti i organizovati za te teške fizičke poslove, od kojih svi, da se ne lažemo, beže, pošteno. Vidi, u početku je bilo stvarno teško. Imao sam dosta omladina, oni odu, puste, ta korona je prošla, pušteni su bili Slanca, sad izlazimo petak, subota, kad trebamo negdje radimo, oni boluju do ponedeljka, ne mogu da ih navatam. Međutim, su shvatili da ja prvo mnogo volim disciplinu, volim da imamo reč koju uvijek ponavljam, bez reči mi nemamo života. Ja u Čačku radim samo na reč. Imaju neki milioneri, pozdravljam ih ovim putem, pozdrav za sve milionere, gdje hoće da radimo za njih, ali mi kao neki siromašni Romi i ne radimo. Baš zbog toga odradi, lako ćemo, ili kad kažemo toliko para košta, oni kažu pa evo toliko se zaslužili. Ja ne radim da me niko diskriminiše i ne radim nekoga da oštetim, nego radimo srcem. Ja realno kažem koliko vredi taj posao i realno želim da mi se plati. Niko da evo u gradu nek kaže slobodno jedan da li smo nekome ostali dužni, da li smo nekoga povredili, uvredili ili nešto, ne daj Bože, ukrali taman posla. Ja tu držim disciplinu. U početku je bilo svega, moram da kažem. Ali sada shvatili su da jednostavno dobro zarađuju od ovoga, da desi se da zakasne jedan dan bespotrebno, uspavao se i to 10 dana ne rade. Pa oni nek se igraju, da li mogu da spavaju 10 dana, da li će od čega će zaraditi ili će ujutru poraniti da ispoštuju prvo mene, pa onda ja da ispoštujem te gazde. Sad je sve to lako, to je sve sad motorika i to ide. Šta je najvažnije da bi ekipa dobro funkcionisala na terenu? Šta je najvažnije? Pa realno, ja kažem da je organizacija pola posla. Organizacija je pola posla, ali prvenstveno moramo da imamo poštovanje i da imamo slogu. Bez sloge se danas ne može ništa. Da. Džaba, jedan je popio, jedan nije, jedan je vredan, kaže ja radim za njega, toga nema.
Mi imamo problem, primjer si ti u našoj ekipi, nas 8 radimo, ti 9 ne radiš. Mi moramo svih 9, 8 nas da priđemo tebi kao 9 i da kažemo, Šuki, menjaj se ili letiš. Znači, ne možemo na foru. Ja kažem nekome, džabe leba nema, to ne može. To kod mene ne može. Ili svi radimo ili ne radimo. Eto, to je znači samo je sloga bitno da budemo ekipa. A koje poslove najčešće radite i šta ljudi možda ne znaju o tim poslovima? Koliko su teški ili šta god? Poslovi sad najčešći su, opet kažem, Bogu hvala, kažu čačari, ja samo zgrade niču. Bogu hvala, nekome smeta, a nama su od koristi. Vi srušite neke stare objekte, je li tako? Tako je, mi prvo dođemo, gazde dođu, kaže, momci, sad je to taka priča, dođu, koliko košta toliko, neko da novac, neko da pola, neko i ne da po završenom poslu, ili imaju ljudi koji i ne znaju za nas, ali hoće da nas probaju. Da nam novac, pa dođe sutra i vidi da li je rešeno, sve rešeno, i kaže, pa ja nisam mislio tako. Ja kažem, uvek moramo da pohvalimo ili kudimo konja, ne možemo sada da samo nešto kudimo. Tako da najčešći su poslovi ti koji raščišćavanje kuća, zgrada, da očistimo nešto, da sredimo podrumi. A imamo i ove naše gospođe i mame, pozdravljam ih ovim putem, da dođemo u zgradu, da bacimo 2 džaka đubreta, 3, pošto ne može kosu je oprala ili čuva psa, pa da nam da crveno 2, meni su to najslađi poslovi. Ja Boga molim da imam par takvih adresa danas. Lepše mi da uzem džak od pola kila, 2 kila, nego da lopatu držimo od 8 do 10 sati. Tako da, eto, samo zovite, tu smo, nema šta. Kako biraš ljude koji rade sa tobom? Je li imaju neki kriterijumi? Pa posle 6 godina iskustva, sada trenutno ima. Kažem, imaju ti imućni ljudi koji kažu, lako ćemo, nećemo, i onda ja moram da predvidim, jer ja ujutru kada ustanemo, ujutru između 6 i 7 pijemo kafu, mi tačno znamo gde idemo, koliko ljudi, da li na 2 mesta, da li na 1, da li na 3, i onda bolje nekada ne idemo da odradimo, jer ćemo imati problem. Znači imat ćemo problem oko naplate, ne znam, u Dubaju, tetki lek i te priče, to nam je ono, kad kaže ta ime, ja kažem, braćo, spavajte, ne možemo da radimo. Jer nekad je, kažem, bolje džabe sedeti nego džabe raditi. To si lepo rekao. A ima li posla dovoljno danas? Imate li vi konkurenciju uopšte? Pa u početku nismo imali konkurenciju, ali sada ja mogu da kažem, ne moram ja sebe da istačinjem, ali uzor su ovi momci koji me prate 6 godina, mogu da kažem i Romima i neromima, gde ljudi prate naše objave. Mi se nismo oglasili 2,5 godine. Dobro. Znači nismo objavili ni jednu reklamu, ni na čačanke, ni na portale neke, ništa. Nego je nama najbolja reklama od usta do usta. U početku nismo imali, ali sada imamo i ja mnogo volim konkurenciju. Ja mnogo obožavam konkurenciju. Da. Natera tebe da budeš još bolje. Tako je. Kako se zove, ja ovako kažem, kada imamo konkurenciju, mi kupimo još 1 kamion. Da pokažemo i ubacimo još 5 ljudi da možemo i dalje. Mi ne volimo da dominiramo, ali dominiramo sa našim objavama i sa našim radom. Evo ja sad kad završim ovdje emisiju, nama stiže 1 kamion gde idemo brzinski u Preljinu, pretovar gde dobro zaradimo, a već smo i danas radili, zaradili smo 1 nadnicu. Ali mi radimo kao hitna pomoć, ja to uvek kažem, poziv i radimo na pogled. Ja ne mogu da kažem, zove ljudi i kažu koliko košta, ja to ne radim. Meni nije teško moje gorivo da potrošim. Naravno, da. Da li vi mene poslužili kafu ili ne, to je nebitno, ali meni nije teško moje goriva dođem da pogledam posao i da vam kažem koliko košta. I ako vam odgovara, mi radim, ako ne odgovara, ne radim. Tako da, eto, imamo konkurenciju i nek su nam zdravi, ali ja kažem ovako otvoreno, tu nema šta. Svačija dela i nedela se vide, i uspeh i neuspeh. Tako da, eto, mi nismo imali lopatu kad smo krenuli, sad, Bogu hvala, 5 kamiona, svi imamo neka lepa, simpatična vozila, dobro živimo, sređene su na kuće, drva su spremljena, zimu čekamo, pršute ima. Može li da se živi pristojno? Pa vidi iskreno. Posle par godina, mislim, razrade nekog posla. Slažem se, može. To mogu da kažem sigurno. Može, uvek kažem, ko želi da radi i ko želi da štedi. Ima momke koji danas zarade 10-15 hiljada dinara.
Dobro. Ali uveče potroše. Oni potroše 15 i zaduže se još 2-3. Kako uspiju to da potroše? Ja uvek svako jutro mi uvek ustajemo, idemo, popijemo kafu, jedini kafić u gradu koji radi, bravo. Kako se zove, mi poradimo ujutru 6, 6:20, najkasnije smo tu, sedimo do 7 i već ja opština posao, oni na svoj posao i uvek pričamo o tome. Kako? Ne znam, kaže. Kaže, ne znam. Ali da ne čuje zlo, evo da čuknemo drvo, malo je sada i opala ta moć da troše. Zato što ja malo ih sankcionišem 6-7 dana, 10 ili nedelja, ponedjeljak ne rade i oni grcaju, štede, zajme se. Kad dođe u ponedjeljak ili utorak, već oni moraju da se stesnu. Tako da, eto, imam i takvih momaka, ali su svi kao jedan. A šta je najteže u tvom poslu, a šta najlepše? Pa najteže je iskreno, da krenemo od pogađanja. Kada mi je tu kompletna porodica, ja tu veliki problem imam. Kad je tu jedan partner, ja rešim posao iz 2 reči. I ne trudim se da ide vodenica na moju vodu. Šta je tebi lakše? Meni je lakše, iskreno nekako ta neka selidba i neke te brze ture, ja to tako kažem. Doterajte 5 tona peleta i stovarite u garažu, doviđenja. Nas 5, 6, 7 zaradimo po neki dinar, a najteže nam je kopanje kanala, gde svi ti moji prijatelji koji imaju skupocene mašine i to ne mogu da priđu ili se plaše struje, onda ja dejstvujem i ja kažem, braćo, džaba te mašine od 50 JBC i ne znam, Hitachi, kad moraju braća džipsi da kopaju. I onda mi tu ne udaramo penal, ali nekako malo više onadnice uzmemo, jeste da se radi i nema prsna koji nemamo žulj, ali dosta i zaradimo. Eto to neko kopanje kanala, to nam je stvarno teško, nema šta, kamen dole, ili mora da se radi 5 sati pi kameru, ozbiljno težak, mora lopata, nema drugi, penkala i rokanje. A kako se nosiš sa odgovornošću kada vodiš jedan veliki tim ljudi? Jedan malo veći tim ljudi, kako? Pa velika je odgovornost. Kako uspeš da im budeš autoritet i to? Ne mogu sve da propratim. Iskren da budem, ne mogu sve da propratim, ali imam tu jednoga mog velikog prijatelja, drugari smo 30 godina, on je Srbin, dečko, nije Rom. I ja kažem mojim Romima, dozvolili ste da jedan Srbin vodi romsku ekipu. On, dečko, dominira. Ovim putem ga i pozdravljam. Pače, moj brat, kad ja nisam tu, on disciplinu drži. Voli malo i da se popije, on daje malo. Kad vidi da padnu, on kaže, braćo, po jedna rađa ili po malo pivo, ampulica ona mala, kaže da se malo sredimo, inače on je tu moja leva i desna ruka, da kažem. Imam i dosta braće koji su u pozadini, ne istačinju se, ali nekad kad i pogreši oni, momak, povuci se, stani, ne valja tako, ne mogu sve da propratim. Ne mogu da propratim na 3 strane, ne mogu, ali držimo se, nema druge. Gago, koliko ti znači romska tradicija i šta najviše čuvaš od nje? Se držiš tradicije? Naravno. Velika čast i zadovoljstvo mi je i opet kad bi se rodio, da ne zameriš, prvo ti kao moj prijatelj i drug, ja bi opet voleo da budem ciganin. Dosta mojih prijatelja i drugara, ja nisam vidovit, ali šta sam rekao, nikad ne porekao. Znači ja mu kažem sutra, brate, problem veliki, ne znam, kućeš, desi se problem. Ja kažem devojci, 5 meseci svadba, 5 meseci svadba. Romska tradicija je naša jedinstvena na celom svetu. Ja potičem od Roma koji su čergari, ponosan sam na to i dosta, da kažem, i ljudi koji me možda i ne vole, ne može svi da ni Tita nisu volili, ni Isus Hrista nisu volili svi, ali eto, ne mogu baš svi da me vole. Ja potičem od Roma koji su čergari, putujući Romi koji su putovali i nekih 50. godina su došli u Čačak. Odakle su došli? Moja baba je tu se rodila u okolnim selima, Prijevor, sad ću te slagati, Trbušane. Deda mi je rodom iz Dudovice, tu blizu Ljiga,
Lajkovca i odatle. I tu smo mi i naša romska slava Bibija koja se obeležava svake godine, da će Bog ove godine ćeš nam biti gost, doći ćeš da prisustvuješ toj jedinstvenoj manifestaciji gdje je uvek 50% 50, kako? 50% Roma, 50% neroma. Gdje svako ima nekog svog prijatelja gdje će doći u goste i gdje mi jedne godine slavim ja, sljedeće godine te iste godine predajem kolač, preuzima drugi domaćin, jeste, i mora da je čestit, pre svega da je roditelj, da ima porodicu, može da preuzme slavu i sada mladi čekaju veliki red da dođu, to je velika čast i zadovoljstvo. Romska tradicija je nešto što ne može da se opiše rečima. Tu nema, tu ostajemo bez teksta. Ponosan sam na to, imamo našu pesmu, našu igru, našu himnu, našu zastavu i to je nešto što ostajemo bez teksta. A kako tvoji ljudi i tvoja zajednice gledaju na tvoj uspeh? Ipak si nešto postigao. Slažem se. Ja kako gledaju? Neki gledaju pozitivno, neki možda negativno, a? Gledaj. Sujetno, ili sujetno? Znaju neki koji ja sam mnogo emotivan, ja sam na jeziku baš žustar i ne znam, opsujem, veliki emotivac. Možda da sam popio još jednu rakiju, ja bi možda i zaplakao. Sjetim se uvek, otac kad mi je preminuo pre 11 godina, tu je bilo 40 dana, mom tati puno dece, tu sin je zatražio da, mi smo tu imali sad taj problem koji se desio i ne možemo nazad, ne znam ni kako napred. Sin je zatražio sladoled i ja nisam imao da mu kupim. To mi je nešto što ne mogu zaboraviti. Krenuo sam od nule. Odvojio sam se od majke, od brata i krenuo sam od nule. Sad mogu deci da kupim šta požele. Znači ja kažem mojim prijateljima, to mi je uvek uzrečica, uvek se setim te sirotinje. Ja ne mogu da se setim sad nekog bogatstva. Kada sam krenuo ovaj posao, mi nismo imali lopatu, nismo imali kolica jedna. Gdje sam zajmio od komšije. Pozdravljam ga ovim putem. Brat moj, uvijek mi otključani kamion i sve komšija, daj kolica, daj lopatu, daj prikolicu, daj ovo, daj ono. Jedina je moja romska kuća u tom kraju gdje ja živim. Jedina. Gdje smo mi tamo familija, pozivamo se na slave, malo bolji ručak, mi smo jedan kod drugog. Družimo se, evo zima, sad smo otvorili romski klub gdje dolaze, gdje se družimo, stvarno smo porodica. Rad i samo rad, to je me nešto dovelo i majka, ne mogu da kažem, majka me izvela na pravi put. Kad nisam slušao majku, nisam imao ništa u životu. Ništa nisam imao u životu. Tako i apelujem na sve moje prijatelje, na sve moje čačane, da slušaju roditelje. Roditelj je neko koji ne može da misli loše svome detu. Možda nekad i bukne i pukne i ovako i onako, ali mora da sluša roditelj. Ja kad sam počeo slušati majku, postao sam predstavnik romske populacije. Ne voli svako uspeh. Ja to vidim. I ja to znam. I ima nekad, ne zanima me ko šta misli o meni, ali ja čujem sa 10. strane. Čuo šta je rekao, kupio si Audija, joj, gdje, dakle mu pare. A ja kažem, kako ne gleda, ne mogu dopustim sad, kako ne gleda majku mu kad ja radim 20 sati, kako ne gleda sam u kanalu. To ne vidi, jel? Kako ne vidi da ja sam sad radim. Uvijek se sjetim toga da ništa nisam imao, ali Bogu hvala, sad imam sve, a prvenstveno sam najsrećniji pošto imam 3 dece. I ako postoji neki drugi svijet, volio bi da kažem ocu da imam isto kao i on, 2 sina i ćerku, ali to je nemoguće. Ali mislim da postoji taj neki drugi svijet i da oni svi vide šta mi radimo ovdje. I vide i prate nas i ne daju nam da propadamo. A da li misliš da se stvari menjaju nabolje za mlade Rome? Nego nekad što je bilo pre, na primjer, 20 godina? Naravno da da. Su bolji uslovi za život i mislim i obrazovanje i to sve. 98% romske dece uzrasta od jaslica pa do preškolaca pohađaju vrtići. 99,5% idu svi u školu osnovnu. Sva deca koja su stasala da idu u srednju školu, idu svi, 100% mi je to. Znači nema jedan Rom da ne ide. Imaju ovi stari koji žele sada, ne da kažem da sam na vlasti, ali koji sam predstavnik Roma, da mogu negdje da ih zaposlim. Gdje ja uvijek apelujem moje objave na mojim profilima, uvijek idu posao.
Znači, uvek posao. Čačanski glas objavi da traže radnika. Da li Unipromet, da li Pons, da li Moka. Ja uvek podelim to objavu. I desi se uvek da negde urodimo plodom. Da stvarno se zaposle. I gde oni srećno žive. Ne znam kod prethodnog koordinatora da li su tražili posao, ali kod mene traže i tekako. Hoću da ih edukujem. Izuzetnu saradnju imam sa svim školama. Saradnju imam i sa večernjom školom kod moje prijateljice i dugogodišnje drugarice Sneže, gde Romi koji su stari, nemaju osnovnu školu, mogu da im nađem posao prvo u školu, pa na posao. Sjetimo se onog filma Pa i Jare, mora u školu, bez škole ne možemo ništa. Da. Tako da, bez škole, stvarno pa sramota me, ne vredi. Ja ne mogu negdje da poturim obraz, da te zaposlim kad si nepismena, imaš 3 razreda. Tako A imaš uslove? A imam uslove, stvarno mogu da ih zaposlim. Da, evo sad je Big bio otvaranjem, mogli smo da gurnemo dosta naših Roma. Ne to sad odmah dodvajam Srbi i Romi, ne, nego stvarno smo mogli zaposliti. I gdje su neki Romi rade čak. Aha. Znači gdje sam ponosan i na to. Ima dosta Rome, tražila je sloboda. Izvolite. Piši si vi, predali smo tamo, Bogu hvala, dobili ima su posao. Da. Ko hoće da radi, ima posla. Ima ono kao, joj, nema posla, molim te, Bože, nemoj ni da nađem. Ja ne volim te. Ne volim take ljude. Ne volim. Mi Romi smo radni, vredni i da pokažemo svima da nismo samo na tim smešnim videoma da kažu, aj Rom prosi ovako. Ne. Ja predstavljam grad Čačak. Ove čestite Rome. Čestite Rome. Mali je, i to dolaze strane, ljudi sa strane dolaze koji prose. Ja sam imao i sastanak sa policijom, gdje su mi rekli, Gago, šta da radim? Ja kažem, naravno, moju saglasnost, ja sam potpisao papir, hapsi, ja ne znam drugo šta da radim, ja ih ne poznajem. Znači, hapsi. Oni zloupotrebljavaju decu. On sedi preko puta, u kafiću pije Heineken i to hladan, ako se malo zagreje, ako je leto, oni gurnu u onu kiblu da to bude sve nivo sobrano, puše, voze Mercedese. A vamo deca prose. To je diskriminacija dece. Ja ne želim na takav način. Hoću da predstavim grad Čačak i Moravički region, gdje izuzetnu saradnju imam i sa Lučanskim Romima, i sa Gučkim, i sa Milanovačkim. Znači, stvarno hoću da sarađujemo i gdje smo skoro bili dočekali našeg ministra za manjinska prava, gospodina Berišu, gdje sam rekao ja, sada imam sastanak, tražit ću od grada, zamolit ću neka lokacija da dobijemo za izgradnju stambene jedinice. Ne mora za Rome i za nerome, nije bitno, samo da rešimo mladima krov nad glavom. Hoću da ih zaposlim, oženjeni su, neki žive kao podstanari. Tako da, eto, na takav način gledamo da skočimo neku stepenicu. Gago, šta radiš kada dođe do neslaganja ili do sukoba među ljudima? Pa ja uvijek kažem pametniji popušta. I uvijek uzem krivicu na sebe. Desi nesporazum među gazda i mojih momaka. Šta on meni opsovo, ovo meni majku, meni ovo, stante, braću. Neka. Zato što svi ti ljudi imaju neku slobodu prema meni i prebacuju na moje momke. I oni su, malo im je posla, malo im je lopate, malo im je svega, pa desi se, ni svaki dan nije isti. Nekad smo raspoloženi, nekad nismo, ali uvijek uzmem krivicu na sebe, ja sam kriv, nekad dođi vamo ili ga premestim na drugo gradilište ili jednostavno pošaljemo ga kući, a platimo mu taj dan, da jednostavno loša nam je reklama ako mi predstavljamo da smo bučni i drčni. Koliko ti je važna lojalnost? Da neko bude lojalan. Da te ne isprodajem, da tako kažem, prostim jezikom. Slažem se, znam šta znači to, ali nekako ja se ne nalazim u to. Pa naravno, nekako nemam odgovor na to pitanje, je li taj lojalnost ono? Ne znam, lojalista mi nekako prodana duša. Ne znam kako, ne znam šta da kažem. Ja sam dobar, sada, sutra ne valjam, ne. Ti meni ako valjaš mi ceo život. Ako mi ne valjaš, mi mora napravimo neku liniju između nas. Ja ne znam. Da li se desilo da nekome pružiš šansu i potpuno ga izvučeš, na primjer, iz nekog problema čoveka? Da. Da ga izvedeš na pravi, dobar put? Na pravi put. Sad ima momke, možemo da ih pozovemo, par njih, da ti kažu. Imao sam dosta momaka koji su imali svoje poroke, imao sam momaka koji, evo sad radi jedan momak koji je skoro izašao, naprave velike greške, to je sve bile sitne neke krađe, nešto tako. U početku sam smatrao, ne treba mi on iz razloga zato što je lopov, zato što je možda koristi neke supstance ili ne znam, narkoman.
ja sam sad svima pružio šansu. Oni su svesni, prate mene, znaju na kom sam mestu, da ja njima ne mogu da odmognem. Znači ja samo mogu da im pomognem. Gdje sad jedan momak je izašao iz Niša, iz zatvora, bio je dugi niz godina za neku sitnicu. Gdje je bio popio i napravio je neki problem, a međutim, zvao me njegov otac koja poštujem, jedan domaćin čovjek, dobar čovjek, kaže kako molim te uključi mi dete da radi, veliko poštovanje imam, znam ti oca, znao sam ti dedu, znači daj, pomozi mi, sad mi je penal, pomozi mi. Ja sam naravno, nek dođi sutra, međutim on je par dana kasnije, ja sam ga isključio 10 dana i rekao sam nemoj da radiš jer vidim da ne menjaš se. Međutim, da ne čuje zlo, sad je dečko, prvi ustaje, zadnji leže, disciplina, shvatio je da je pogrešio. Evo sad su počeli i neke ljubavi, možda se i oženi, aj Bože pomozi, i da se skrasi, da bude pravi čovjek, pravi domaćin, da stekne svoju porodicu, gdje sam i ja na to ponosan. Gdje nije sve u novcu. To je lepo čuti. A šta te tera da ustaneš svako jutro i da radiš još jače? Pa vidi, ne znam. Svako ima neki svoj cilj u životu. Mislim, raduješ se svakom novom danu. Pa svaki novi dan. Ja jeste da starim. Jeste da starim. A dobro. I znaju moje gazde i da ja uvijek se trudim, ako kažu 7, ja sam u 10 do 7 tu. Ako kažu 9 uveče, izvini, ako je kasno, mi smo već tu. Da imamo gazde da nas zovu i noću, u 2 ujutru. Plaćam, ne pitam šta košta, samo me ispoštuju. Ja se uvijek trudim da se držimo tih reči bez koje se ne može. Znači, bez reči danas ne možemo ništa. Ja dosta njima kažem, parama ne možeš ništa, stvarno ne možeš parama. Da li zaradio danas 5 ili 15 ili 8, meni je stvarno to sve jedno te isto. Ali ima nešto gdje sam ja danas uzeo 15.000, a zakasnio sam nekako, nisu mi te srećne pare. Nisu mi bakli. A ja kad ustanem ujutru i kad sumijemo i sredimo, zategnemo, skockamo, mi idemo srećom. Meni je sve u životu sreća. Što kažu neki, nek smo zdravi. Ja uvijek pominjem taj film Titanic, oni su bili svi puniše. Onda nije mogo baš. Vidjeli smo gdje su se vozili bogataši, gdje je srednja klasa, gdje je sirotinja. Oni su imali sve. I vozili svoje automobile i parama, ali nisu imali sreće. I bogati plaču. Ja to uvijek kažem. Ja to uvijek kažem da sve u životu je sreća. Ali kad si srećan imaš i zdravlje. Mi barem cigani tako praktikujemo. I to savjetuje moje drugari. Samo sreća, sve je sreća. I zdravlje. I tako. Sreća pa zdravlje. Ne možemo zdravi. Mi smo zdravi, srce mi dobro radi, ja izletim sad, završim emisiju, ne do Bog, ali pa zakači me neko, ja sam zdrav, srce mi dobro, imam para, svega, ali nisam imao sreće, okliza se čovjek tamo, udari me kamionom, razbi mi far. Sve u životu je sreća, to je moj moto sad. Kako ko to praktikuje. Na koji svoj uspjeh si najponosniji? Pa ne znam. Da li je to ovo što si okupio ekipu ljudi? Pa gledaj, ili ovo sad što si predsjednik, ti si predsjednik romske zajednice? Predstavnik, tako je. Koordinator. Pa ili na svoj obraz, ili... Evo ovako, mislim, dosta neki svega, Bogu hvala, sklapaju se sad kocke. Sklapaju se kocke. I radimo sve srcem, mi radimo srcem i to je to. Kad radiš pravedno, ne plaši se. Stvarno, ja to savjetujem svakoga. Na Gypsy, moju ekipu, gdje smo od Romskog krovnog nacionalnog savjeta, Srbije, znači svih udruženja Roma Srbije, u svakom gradu ima po par udruženja, gdje smo mi, posle korone, 21. godine, na njihovom portalu, državnom portalu, bili na RTS-u i kaže pozdrav za ekipu Gypsy Team i volontere grada Čačka. Na čelu sa Gradimirom Radosavljevićem Gagom. Jer niko, kada je sve stalo, mi smo krenuli srcem, radili, pomagali
I to je nešto na što sam ponosan kad je bilo ono, kad gori, tu smo mi gasili. Sad ja kao ponosan zato što vozim, ne znam, auto 30.000, 50, ništa me to ne čini. Ništa, ja volim najviše biciklu, idem peške. Kamion, znači kamion, ja ljubim kamion, meni ja kažem imam 5 kamiona, 3 dece, 8 dece. Ja stalno kad zaradim mi kamion par, ja ga poljubim, ušuškam crvenu, ušuškam vode, nešto kupim, naftu uvijek ima da bude opran, da sveđe. Na to sam ponosan. Na te 21. godine kada je sve stalo, na to sam ponosan gdje smo mi tada pomogli. Nešto sam ja dobio sad Dime, Gago, Gypsy, to me ne zanima, nego gdje smo tu pomogli našim sugrađanima, kad je bilo potrebno. Humanost, ta humanost. Znači to mi je mnogo leglo srcu, baš ta humanost, eto, gdje smo srcem radili, eto. A da možeš da vratiš vreme unazad, šta bi poručio sebi sa 18 godina? Da li bi nešto menjao, šta? Pa menjao bi odmah da krenem građevinu. Odmah radim građevinu. Možda ne bi se tako gradile zgrade i ne bi imao te gazde. Nije bio takav moment. Nije. Ja kažem uvek, nama je Braco, čovjek koji radi ovdje zgrade, moj dobar prijatelj i na slave se posjećujemo. Braco Mićić je jedan ozbiljan igrač. Pozdrav za Braca. Mnogo je nama pomogao u životu. Znači, baš nam je pomogao. On je meni, ja sam mnogo na njega emotivan, on mi je psovo i do on danas me psuje. Mada smo sad malo na nekoj distanci, nego mi se redovno svađamo i mirimo. Na nekoj smo distanci sada. Opsova me, distanca je neka, ja njemu vratim reč gdje, kako se zove, mnogo nam je pomogao. Naši početci kod njega. Isto gospodin Zoran Bojović, Leonardo, prvi kamion sam ja zaradio od njega. Mi smo radili kod njega, rušili tamo nešto, Agrostroj, kako već se zove, Čačanski glas, radili, čovjek prvi kamion. I on je kaže, ma znam ja čist, ti si paparin tamo, gospođa, supruga njegova, kaže, uplatite Gagu više. Kažem, ne, nemojte. Ne, uplatite više, neće ti si nam pomoći, imam ja posla za tebe. Prvi kamion, auto, pijac, Kraljevo, nedelje, ja kupio njega i ostao malo dužan. Ali srećom, eto, vratio, ne dugujemo nikom ništa. Prvi kamion sam kupio tih čačanskih privrednika. Kaže, ej, nemoj Simon ovako. Ne, ja volim svakoga da probam. Ili nastavljamo ili prekidam. Ali eto, kažem, svi ti uspjesi naši građevine, ja uvijek kažem, zvezda vodilja građevine nam je taj Braco. Nema, ja ga imam stvarno cigansku dušu. Znači, on uvijek ustaje prvi, mi popijemo kafu, ona zada zadatke, dođe na zgradu, lepeze odmah nam polepi, ajde za bebi sokiće, za iće, piće, psuje odmah, da se ne izražavam, psuje i onda ja veliko poštovanje imam ocu, što kaže, sam vratio reči njemu, nekad mu vrati, ali inače strogo poštovanje, gdje mi je mnogo pomogao, znači tu nema priče. A Gago, pomenuo si malo pre da ste osnovali romski klub ponovo, jedno vreme to nije radilo, pa koliko pratim sad je to ponovo aktualno. Kako funkcioniše to? Šta, vi tamo i delite i pomoć vašim... Tako je. Što kažu, vašoj zajednici, pomažete i to. I jel imate neke i tu svirke i to sve? Biće svega. A to svega. Je u planu, aha. Klub je otvoren. Ja se zaposlio prošle godine, novembar mjesec. Gdje se nalazi klub? Kneza Miloša 59, zove se romski klub Ciganska noć. Je li to ono što je bilo isto preko puta, onda kod starog autoprevoza? Jeste, to sam ja isto držao. Ovo nam se zvalo Gypsy Team po našem udruženju, ali ovo je... Pravo romski klub. Romski klub Ciganska noć. Jeste. Čačak. Ciganska noć, jel? Ciganska noć se zove. To smo isto dali po našem jednom boemu čačanski Milorad Kurta ovdje iz Čačka, naš Rom koji je bio tu sa Kaldrme, on je uvijek pričao kada se neka kafana otvore, kaže daj ciganska noć i ja se u kontaktu sa njegovim sinom živi, mislim čak u Švajcarskoj, i ja kažem daj da se setim uvijek kad smo bili klinci tog čoveka i tih reči i zato sam i to ciganska noć, da imamo naših Roma starih i slike njihove i doći ćeš, vidjet ćeš Sinan Sakić, Džej, Usnija Redžepova, Šaban Barjamović. Imam sve poznate, Charlie Chaplin je bio Rom. Romska muzika, kompleksna muzika, svetska muzika. Lepo sam opremio, gdje sam danas baš potpisao sa gospođom Bojanom Kolo srpskih sestara ugovor gdje će se subotom i nedeljom donositi garderoba i odeća i obuća za decu. Kod vas tamo? Jeste, gdje ćemo deliti, a usput
imamo i asistent pri nastavi, devojku Romkinju koja radi u svim školama grada Čačka, gdje će dolaziti da pomaže deci, da rade domaće zadatke, a tu ćemo isto imati neku našu stariju baku gdje će kuvati. Jedne nedelje će biti pasulj, imaće i slatko, imaće i piće i da ta dečica koja dođe da uče, da nam bude to zanimljivo, a kada se sve to završi, imamo isto jednog koreografa, naš isto Rom, poznat Peđa, naš brat, koji je nas obučavao kad smo mi bili deca, da će decu da obučava folklor i da vratimo tu romsku tradiciju, gdje ćemo imati i Rome mlade koji sviraju, da dođu, da tu vežbaju, pa kad bude negdje nastup, da putujemo i želja mi je da imamo bus, da mi se skupimo, da idemo tako i na veselja, i na te smotre, i na proslave, i na romske balove, i da tako nešto, kad smo mi bili mladi da povratim sve to. Jer taj dom nije radio 25 godina, kada je bila poplava, romska jedna porodica je uselila se, gdje smo njima našli smještaj u Atenici, iselila se, grad je pomogao oko renoviranja sa prethodnim koordinatorom, ja sam to nastavio, tako da simpatično smo spremili gdje imamo 100 i više kvadrata, imamo kuhinju, imamo kupatilo i lepo smo lokaciji tu gdje su Romi pretežno, u ulici Kneza Miloša. Omiljena pesma? Pa Sinan Sakić je moj idol, nema šta. Sinan Sakić i Šaba Marjamović, ali nema. Je li to ono ciganin sam, ali najlepši? Pa to moji drugari moji pevaju meni kada god odem na neko veselje. Ne. Moji drugari kad idemo na neka srpska veselja, oni meni to naruče i Bog zna kako kite muziku, a ja hoću, neću, moram i ja. Ali nekako himna je meni u srcu. Đelem. Lubro medro. Idem velikim putevima i nailazim na srećne Rome, da je poraso sa Romima i da će ostati. Mislim, pesma je stvarno neka... Jeste. Gago, šta bi želeo da ostaviš kao poruku ljudima koji te sada slušaju, posebno mladima koji kreću od nule? Šta bi želeo da im poručiš? Pa želeo bih da im poručim da budu pošteni. Znači imaju srce. Da budu pošteni, da budu realni, da nemaju foliranja, da budu oni što jesu. I da kada malo dođu do para, to im Bog daje iskušenje. Kada dođu do nekog novca, znači danas imam 100 eura u kući, sutra imam 1000. Ja sam se obogatio. Pa od 1000 do 3, ja sam bogat, pa onda počinje sve. Tad mora da stanu. Jer to im Bog daje iskušenje da ih oproba u životu. Čas i gore, čas i dole. Ja to ne volim. Ja uvijek volim sredinu. Radimo srcem, da budu to što jesu i da slušaju roditelje, nema šta. Da slušaju neke starije ljude, ako nemaju roditelje, da slušaju nekoga koji je barem uspešan, pa može da ga edukuje. Ja imam onu dobru reč, koju ovom prilikom, eto, baš si rekao za taj apel, moja reč je zadnjih 10 godina druži se sa bogatog čoveka, bit ćeš bogat. Sa budalom budala si, sa siromahom siroma si. I ono zadnje pametan si. I ovo ispred sebe, ja? Pa nema šta. Razumeš, ja da sam slušao neke drugare koji imaju poroke, koji piju i ne znam, u svim su svetovima zaduženja, ovo ne imamo ništa u životu. Povukli bi te sa sobom? Sigurno. Kažu s kim si taki si, to je živa istina. I to je tako. Šta te gasira, Gago? Ovih dana, ovih mjeseci, ovih godina, šta te gasira? Pa hajde da kažem, ovih dana me gasira da kupim, čekam sutra petak, da kupim PSP 5, hoću za klub, za dečicu, kupili smo bilijard, stoni fudbal, pikad, imamo svašta nešto, karto, domine, ali hoću to i ja sam kao klinac igrao FIFA, hoću da kupimo to me gasira, dobijemo neki popust, jer ja sve tamo što radim, ja od svoje plate odvajam, nekad krijući i od supruge, ovim putem pozdravljam, uštekam negdje lovu, pa kupim ovo, pa što tamo pare, što ne ovdje, što nisi, ali eto, gasira me taj PSP ovih dana. Ljudi, hvala svima što ste gledali ovu epizodu gasiranja. Veliko hvala našem gostu Gagu na iskrenoj priči i brutalnoj, mogu reći, životnoj energiji. Hvala. Ja sam Marko Matović, DJ Šuki, vidimo se uskoro u novom gasiranju. Ćao, zdravo. Ćao.